deci nije dao da uđe unutra. To je trajalo nekih 3-4 sata. S kreveta na krevet me je bacao, vukao, svu garderobu mi je iscepao, to sam čak glavom i u zid. I znači ovo je sve ovako bilo plavo. Od ramena do lakta, butine skroz su mi bile plave. I posle svega me još natravi na odnos. I onda se kao smirio, rekao mi da se obučem i pustio decu i rekao idem dam da večeruje. Više nisam mogla da izdržim, počela sam da plačem i pogledala sam sve stvari oko sebe, rekla sam sve je nebitno. Znači sad je život u pitanju. Junakinja ove naše priče zove se Danijela. Živela je u Apatinu. Njena životna priča od početka nije bila jednostavna. Prvo je živela u porodici sa ocem koji je bio sklon alkoholu, a potom se udala za čoveka koji je fizički i psihički zlostavljao nekoliko godina. Sa njim ima 4 dece. Jednog dana odlučila je da ga napusti i pored straha i finansijske zavisnosti pobegla je sa decom u sigurnu kuću u drugi grad. Naučili su je da promeni odnos prema sebi i drugima. Osnažila se, našla stan i posao i sada gradi neki drugi, lepši život. Zabili smo se jako kratko vreme, pa smo odlučili na zajednički život. Tu smo živjeli par godina zajedno, onda sam je ostala trudna i odlučili smo da se venčamo. On je tu još tada pokazao da je ljubomoran. Tu je bio moj brat kod mene jedan. On je tražio posao pa je zamolio nas da spava jedno vreme dok se ne snađe, dok ne nađe stan. I ja nisam ni slutila da je on ljubomoran od tog brata. Onda je on počeo prvo da govori kako ja spavam sa njim dok on nije tu, dok je na poslu. I mislim, kroz taj razgovor to je sve se pogoršavalo sve više i više. Onda je počeo i da me udara, da me čupa, da mi preti, da će da me ubije, da me skine golu, da me izbaci napolje. Jednostavno nisam imala gde, nisam imala pomoć od nikoga. Moj tata je alkoholičar, nisam mogla da odem tamo, da decu ulačim u drugo nešto. Mada imam od sestre podršku, ali ona još uvek nije toliko samostalna da bi mogla s njom da živim. Tako da sam ja njemu zapretila tada da ne sme više da me dira, jer on je pretio. Ja sam rekla da ću da zovem miliciju, onda on meni stavi telefon na uvo i kaže ajde zovi ih, dok oni dođu ja ću da te ubijem tako da će misliti da si umrla sa mnom. Tada sam isto se obratila miliciji, ali mi je milicajac rekao da ne mogu zbog svakog šamara da prime ženu u sigurnu kuću. Ja sam odustala onda od svega i ostala sam da živim sa njim. I rodila još 2 dece posle toga. Jedno 3 godine smo živjeli mirno. Međutim, ja sam saznala onda da me vara. On kad je saznao da ja znam da me vara, onda isto krenulo maltretiranje. To je trajalo jedno 5 meseci torture. I onda jedno jutro moj sin ustao i rekao, mama, ja više ne mogu da izdržim. I ja sam onda tu prelomila i rekla sam sama sebi, znači sada idem do kraja. Sada idem do kraja i onda sam došla ovdje. Da vam kažem, ako žena koja kod nas dođe, a mnoge dođu sa teškim telesnim povredama, znači prebijene, modre, izobličene, eto da upotrebim taj izraz, jer prosto te povrede znaju da traje jako dugo. Tu budu i prelomi i svakakve povrede koje nisu baš ni malo niti naivne, samim tim što su teške, govori o tome šta to znači i potrebno je neko vreme da se iz toga izađe. Dalji proces resocijalizacije podrazumeva prvo rad sa njima, znači mi imamo psihoterapeutkinju koja tamo radi sa njima svakodnevno. Prvo kad smo došli u kući, znači to je bio šok za sve. Znači, ja nisam mogla da se suzdržim, suze su same išle, koji svaka žena koja dođe tamo. Moja najmlađa ćerka, ona nije htjela da siđe iz mojih ruku. Znači, prvih mjesec dana sam je samo nosila. Viktor je pitao zašto smo tu i kada ćemo da se vratimo kući. Međutim, najstariji sin, on, kako bi rekla, iza njega je bio šok i sve to. Ipak je on ostavio i drugare i školu promenio. Sve je novo. Ceo život se menja. Iz početka je stvarno bilo teško i bili su nervozni i ja sam bila nervozna. Tamo radi i psiholog s kojom sam ja stalno razgovarala. Ona mi je rekla da ne treba da se plašim. Dokle god je on u mojim očima veliki, to će meni biti gore. Oni se uvijek plaše nasilnika, jer oni se plaše njegove moći. Znate,
Nasilje je inače demonstracija moći, između ostalog. I neko ko je njima 10 godina, 5 godina, 15 godina pričao o tome da je on moćan, da on će uraditi to i to, da on ima prijatelje moćne, da on ima vezu u policiji, da on ima vezu u centru, da je njegova majka radila tamo, njegov tata tamo, on je ovo, on je ono, ili će on to da potplati, ili će on da plati, one su ubeđene da je to tako. Stalno je prijetio da kako sam ja majka njegove dece, kako sam ja njegova žena i da on ne može da zamisli da, mislim, to je njemu normalno da, kako bi rekla, da mora da se trpi. Jer on smatra svojinom, kako bi rekla to već. Kada vam neko stalno priča da ste ružni, da ste glupi, da ste nesposobni, da ništa u životu niste uradili kako treba, da niste nikad radili jer niste sposobni, da i kad biste radili ne bi uradili ništa, odmah bi vas najurili s posla, onda žene posle nekog vremena počnu to da veruju. One gube samopouzdanje i gubljenje tog samopouzdanja je upravo jedan od glavnih razloga zbog koga one i trpe i dolaze u situaciju da prosto same sebe nekako ni podaštavaju. Znači moram to da prelomim u sebi i da doživim život. I onda sam ja odlučila svoju decu, pošto je bilo leto, da ih vodim svugde. Tako da je njima leto bilo lepo. Išli smo i u Zoološki vrt i na Šmašmajdan. Išli smo na krstarenje, u sve igraonice koje sam mogla da pronađem, sam ih vodila. Oni su pitali za njega, ali nisu toliko bili vezani u toj meri da su oni plakali za njim ili nešto. Tako da je meni s te strane bilo lakše, mada su oni iz početka pitali zašto nismo tamo, pa sam ja njima pokušala na neki način da objasnim da mi pokušavamo da probamo sami, da živimo, da mama i tata ne mogu zajedno i tako. Ja sam njima stalno govorila da je to kao jedna velika ekskurzija. Tako da je to u stvari bio doživljaj. Tu smo istekli prijatelje nove. Jedna prijateljica se nažalost pomirila sa svojim suprugom, što po meni nije trebalo, ali verovatno će opet tu da bude nešto. Ja se nadam da neće, ali nikad se ne zna. Naravno, nasilnici su spremni da mole, da kleče, da plaču, da obećavaju i tako dalje i tako dalje. Prema našim iskustvima, te situacije traju jako kratko. Oni se stvarno promene, ali najviše na mesec dana. A posle toga se cela priča iz početka ponavlja. Ali s druge strane, mi imamo žena koja se vraća nasilniku, znači i to moramo da znamo. Nama se taj procenat iz godine u godinu, nekoliko zadnjih godina povećavao. Prosto kako se ekonomska kriza u ovoj zemlji povećavala, tako se i broj žena koje se vraća nasilniku povećava. Mi smo sve, znači žene u kući koje smo odlučile da živimo kao podstanari, mislimo brzo ćemo naći, ipak stanovi se brzo nađu. Međutim, lakše je onim ženama koje su same ili imaju jedno ili dvoje dece. Mene sa 4 dece su svi odbijali. Znači, gde god sam zakucala, gde god sam pitala, svi su prvo pitali pa kako vi mislite da plaćate, vi ste sami, ipak 4 dece, pa to su deca i tako. Neko kaže mali stan, novi nameštaj, ne znam nija, kao da će oni da pojedu taj nameštaj. I znači, onda sam batalila sve oglase, sve telefone i išla sam, znači, sa knedlom u grlu i suzom u očima od vrata do vrata, od zgrade do zgrade, znači svugde sam kucala, pitala da li neko zna gde ima stan i onda sam sasvim slučajno došla do ovih ljudi koji isto imaju 4 dece i kojima deca uopšte ne smetaju, hvala Bogu. I imaju razumevanje čak i ako se kasni s kirijom i tako da su me posle 2,5 meseca, eto, sam jedva pronašla stan. Nisam rekla da sam sigurna kuće. Mi do sad, mi smo ovde od novembra, nismo imali nikakvih problema, nadam se da nećemo imati. Tako da mislim da će da imaju razumevanje ako budu saznali odakle smo. Često se desi da te žene nemaju apsolutno podršku ni od koga. Često se desi da su to žene koje su iz hraniteljskih porodica, domska deca koje apsolutno nisu imale nikoga ni u primarnim porodicama. I onda jedanput sad kad treba da im neko apsolutno pomogne, da one budu neko ko će se osjetiti bolje, one nemaju tog nekog i naravno da ih to plaši. I to ih najviše plaši prilikom izlaska iz sigurne kuće uz taj materijalni moment koji je do prošle godine bio mnogo više izražen, dok nije ova pomoć od grada počela da se isplaćuje i da pristiže. Međutim, moram da istaknem i to se odnosi samo na žene iz Beograda, znači žene iz unutrašnjosti još uvek nemaju tu vrstu pomoći. Ja sam inače po struci tapetar dekorator. Inače se ne bojim nijednog posla, mogu da naučim sve.
Ali inače sam trebala da budem slikar i meni jako umetnost ide od ruke. Ali mi tata, kad sam bila mala, nije dao, jer nije mogo da me zamisli da idem u internet i tako da iz te strane sam otvorena i sad postoji mogućnost, čak su mi ovdje iz kuće organizovali neki kurs za frizera. Ona je hrabrija, ona je jača, ona je naučena da se suprotstavi. A on tu poruku odlično razume. Jer on razume poruku, on vidi da to nije ona ista žena koja će da sagne glavu i da čeka da je on udari. Ne. On zna da ona to više neće i drugačije će da je priđe ili neće uopšte da je priđe. Znači, sklanjit će se on od nje. Jako bitno. I za nju, i za decu, i za prosto čitavu neku njenu budućnost koju treba ona da preuzme, da kažem, u svoje ruke. Da razmišljam samo o lošim stvarima ne bi mogla da se odlučim. Znači, razmišljala sam samo o tome šta dobro mogu da uradim i za sebe i za njih i to me je vodilo napred. Znači, ne sam ni jednom trenutku da pomislim da će nam biti gore, nego samo bolje. I sada nam je bolje. Mnogo vola kad bi, naravno, to bilo etički da možemo da ih slikamo, fotografišemo kad dođu i onda da ih fotografišemo kad pođu. Ne bi ih prepoznali. Ne bi ih prepoznali u pozitivnom smislu, naravno, jer to je potpuno druga žena. U poslednjih 15 godina u Srbiji svaki drugi stanovnik umre od bolesti srca i krvnih sudova. 630.000 građana Srbije boluje od dijabetesa. Srbija je na prvom mestu u Evropi po učestalosti obolevanja od raka grlića materice. Brža i bolja zdravstvena usluga nam je neophodna. Kako do efikasnijeg zdravstvenog sistema? Odgovor tražimo u emisiji Puls nacije. Nedeljom u 10 ujutru. Večeras u 9:02. Otpor. Odaberi Nokia Asha telefone. Uz Telenor prenesi i surfuj pakete. Ministarstvo unutrašnjih poslova proslavlja slavu Svete Trojice i obeležava Dan ministarstva i policije. Budite naši gosti. U nedelju, 12. juna u 13 časova u nastavnom centru Makiš, Stari Obrenovački put 1A. Lamafort pomaže vašem srcu i krvnim sudovima. Najbogatiji izbor omega-3 kiselina. Lamafort, novo iz Protectin Line familije. 1, 2, 3 i u Ušće shopping centru od 1. aprila proslava 3. rođendana traje 33 dana. Čekaju vas brojne iznenađenja i popusti, a tu su i pokloni za čak 3333 posetioca. Samsung tehnika, iStyle, Apple gadgeti, karte za Exit festival, Montevideo DVD-evi, a troje najsrećnijih očekuje 3 VIP putovanja za dvoje. Naša sreća, vaša sreća. Sve do 4. maja u Ušće shopping centru. Stigao je novi Pirulo Džangli. Sladoled od vanile sa žele korem od banane. Gricni, oljušti i uživaj. Sjajna zabava za tebe i tvoje drugare. Pirulo Džangli. Nestlé sladoledi. I kupatilo je shvatilo da za čistoću postoji bolje rešenje. Sve što kupatilu treba je pompa. Kompletna linija proizvoda za vaše kupatilo. WC Sanitar, Antigamenas i novo pompa WC Fresh sa trostrukim dejstvom. Sve za kupatilo na jednom mestu. Kad hoću čistoću, pompa. Uskršnja vikend akcija u Superveru. Kupite bilo koji Pepsi proizvod i dobijate na poklon sok Ivi limenku. Sveža salata puterica samo 7,90. Sveže pile Del Gallo samo 209,90. I mnoga druga praznična iznenađenja. Srećan Uskrs. Supervero. Samo kod nas. Odaberi Nokia Asha telefone. Uz Telenor prenesi i surfuj pakete.
Pridruživanje Evropskoj uniji je važno za Srbiju, ali to će trajati godinama. Toliko ne možemo da čekamo. Radimo da odmah poboljšamo život, posebno u regionima. Pomažemo da se otvore nova radna mesta, kao u Fijatu u Kragujevcu. Tražimo dvostruko veći budžet za poljoprivredu i zahtevamo da prvi zakon u novom sazivu Skupštine bude zakon o departizaciji. Pridruživanje Evropskoj uniji nije dovoljno. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni, jaka Srbija odmah. Radni dan u 5:30. Joy. Danijela je počela sa decom da gradi novi život, bez batine i straha. A vrlo poražavajući statistički podaci govore da je svaka treća žena u Srbiji žrtva fizičkog nasilja u porodici, a da je baš svako dete bar jednom bilo izloženo nekom obliku nasilja. Živeći u svetu punom nasilja, grupa instruktora borilačkih veština, tačnije Aikidoa, okupljenih u udruženju Beli anđeo, rešila je u saradnji sa centrima za socijalni rad i stratištima za decu da organizuje kurseve na kojima će polaznike obučavati samoodbrani. Na inicijativu ekipe Više od života instruktori su započeli saradnju i sa ženama i decom iz sigurnih kuća. Danijela je ovu ideju odmah prihvatila i kaže da će joj pomoći da vrati davno izgubljeno samopouzdanje i da nauči kako da se brani. Krajem negde novembra meseca prošle godine Gradskom centru za socijalni rad u odeljenju Palilula lično su došli Vladimir Savić i Alan Tapić sa pozivom za saradnju da uzmemo učešće u humanitarnom radu, zaštitimo sebe i druge, odnosno sekcija realnog Aikida Beli anđeo. Ovo je sasvim dobro. Ovo je sasvim dobro. Sljedeća stvar. Odobrenje smo dobili od strane ljudi iz Centra za socijalni rad, nakon toga smo uputili Centru za integraciju mladih, Stratište deci ulice, gde su ljudi isto navešli smo na veliku podršku i oni su prihvatili saradnju sa nama. Oni su oduševljeni da sad su bili samo na 2 prezentacije, evo sad treba da krenu redovni treninzi. Evo baš malo pre, kad su stigli u dnevni centar, su svima pokazali od nastavnika, vaspitača i volontera poteze koje su naučili, tako da ja verujem da će to biti baš sjajna priča i zaista im se svidelo. Pa nisu nas nagovorili, oni su pitali ko hoće da ide, tamo je mnogo dobro da vežbamo, da nas ne daj Bože neko ne ukrade, mi smo rekli hoćemo. I potpisivali smo se na jedan papir. Ja sam pomislila da tako trebamo i mi da se bijemo. Zato sam se uplašila. Pa, da li misliš da treba da se bijete, da bi nekoga prebili ili da idete tamo da bi naučili da se branite? Da bi naučili da se branimo. Pa, ne da Bože, ako me neko dira, kako su meni rekli, ako me zadirkuje, da ga ne slušam, da krenem dalje. Ako opet krene, da me ne pušća da krenem, neću ja da ga prebijem, nego ću da mu fatim ruku i ako padne da vrišti, ću ga puštiti. Jedna djevojčica koja trenira kod mene je imala problem na ulici, znači ispred same škole, u jednom naselju, gdje je jedan manijak napao sa leđa, znači sa namerom da je ispipa, znači podigao je majicu. Koristila je tehnike laktovima i uspjela da ga udari, da provuče glavu, da mu napravi polugu, kako je on nju pustio, tako je ona otrčala. Znači nije ostalo tu da se bije sa njim ili da ga šutira, nego je pobjegla. Imali smo sad situaciju da je klinac rekao da se u tom trenutku uplašio kad su ga napali, da mu se oduzele noge, da je bukvalno sam klonuo dole i oni su ga tukli. U toj situaciji treba čovjek da usedi napadnuto lice, treba da bude, da nema paniku, da nema straha i da se na adekvatan način odbrani. On je jako bitan, da znaju zbog čega vežbaju, na način na koji vežbaju. Znači da imaju pristup dobar, da nisu došli ovdje da bi naučili da se biju, nego da nauče samo odbranu, da sačuvaju sebe i druge, zato se zove projekat Zaštitimo sebe i druge. Vi ste mi pričali da biste voljeli da pomažete ženama i deci sigurnih ženskih kuća. Naravno. To nam je projekat da uključimo, pa smatramo da su oni ti
ta ciljna grupa kojom smo mi orijentisani, znači pomoć onima kojima je pomoć najpotrebnija, koji su doživjeli već jedan vid nasilja i zlostavljanja, koji su osjetili, jednostavno sama ova borilačka veština daje pouzdanja. Druga stvar, kad imate pouzdanje, vi ćete drugačije reagovati. Tako da sa njima bi želeli da ostvarimo saradnju, jer se radi o samoodbrani. Mislim da je to super ideja i da mnogo koristi, jer samim tim sa tom obukom ćemo biti čvršće i kroz psihu, a i fizički i psihički, kako bi rekla. Bi bilo mnogo dobro. Mislim, vratilo bi mi samopouzdanje koje sam možda izgubila ili na kome još uvek radim. Ja sam imala prilike da vidim jedan potpuno drugačiji stav, fizički, govor tela, gde neko ko je osnažen, kome su date mogućnosti da nauči neke veštine, on ima potpuno drugačiji pristup onome koga je maltretirao do tada. Znači, ona se osjeća jačom, snažnijom, ona njemu indirektno šalje poruku, otprilike ne možeš mi ništa. Ja sam sad neko drugi. Kako ste? Dobro. Alana, ovo je gospođa Vesna Stanojević, koordinator sigurnih ženskih kuća. Alan je jedan od instruktora iz Belog Anđela i jako mi je drago što ekipa emisije Više od života može da učestvuje u početku vaše saradnje. Vesna? I meni je drago, ja prosto smatram da je ovo vrlo korisno, jer ženama koje su prošle nasilje i koje su naravno prošle sve te torture koje to nasilje u porodici podrazumeva, mnogo je važno da se osnaže, da se nauče nekim tehnikama samoodbrane, da mogu same da reaguju u momentu kad ih neko napada ili kad one procene da će neko da ih napade. Prema tome mislim da je ovo izuzetna saradnja i da je treba negovati i da je ovo tek početak. Sve što mi možemo da uradimo, uradit ćemo, ne samo što ćemo ih vežbati tehnikama za samoodbranu, da znaju da reaguju, da prepoznaju napad, da se odbrane i tako i u psihičkom smislu da izađu iz depresije ako su u depresiji, da više malo posvete i da veruju u sebe. Znači, učinit ćemo maksimum da dođemo do pozitivnog rezultata. Moj sin je inače se bavio aikidom, ali nažalost je morao da to prekine i sad bi mu isto veoma značilo da nastavi to, pošto ja ne mogu da mu platim. Inače, časove je to jako skupo i tako da bi njemu jako dobro došlo. Mi se sada vodimo na trening realnog aikidoa, gde ćemo da upoznamo Daniela sa instruktorima i da on može da nastavi da trenira realni aikido i da vidi kako sve to ide. Daniela je nedavno izašla iz sigurne ženske kuće i ona sada pokušava da zajedno sa ove svoje 4 anđela zakorači u novi život. Beli anđeo je tu da ti pomogne i ekipa Više od života. Ovo je Natalija, naš instruktor isto majstor realnog aikidoa takođe. Natalija, bravo. Bravo. Znači da uzelo godišnje. Dobar dan. Gdje smo kod? Pratim dosta elektronske i štampane medije i vidim da je baš broj nasilja povećan. Ono što želimo jeste da više onu teoriju država treba da uradi nešto na sprečavanju nasilja, mi idemo jednom drugom logikom, a to je da svako od nas je država i da svaki od nas pojedinac ako da doprinos u tome možemo to nasilje svesti na minimum. Budući da je sa 4 dece živela od pomoći koju za žene iz sigurnih kuća isplaćuje grad Beograd i da je tek nedavno našla posao, Danijela je sa decom živela u neopremljenom stanu. Uz pomoć sponzora nabavili smo im frižider koji im je bio najneophodniji, jer dolaskom lepog vremena namirnice više nisu mogli čuvati na terasi. Ćao, Danijela, kako si? Dobro si? Evo imamo jedno iznenađenje za tebe. Prošli put si mi rekla da tebi najviše fali frižider, tako da ekipa emisije Više od života, kompanija Korenje i televizija B92 donosi ti frižider. Ti pomoći?
Opa. Bravo. Znači ovo. Divno. Samo može. Samo može da zatvoriš. I sledeće nedelje pričat ćemo vam priču o herojima koji se svakoga dana izbore za bar jednu malu pobedu. Budite uz B92.